sve će biti juče. Jednom kad ljubave dotuče. Već pune dve decenije za njega govore da je fabrika novca. Otkada je najveća folk zvezda Aca Lukas počeo da sarađuje sa producentom Sašom Mirkovićem, za njega nema stajanja. A novac se samo broji. Vidite nekad zasmeta kad kažu da je Aca Lukas najveća mašinerija, najveća fabrika para. Je li to što kaže Aca Lukas može da zaradi retko ko može? Tačno. Šta je tu? Dobro radi svoj posao, popularan sam. Imam i dobre pesme. Znam da sviram mnogo dobri pesama tuđih. Znam da zabavim narod, znam da radim ono što oni vole tog trenutka. Naravno, da budi striptiz da pevam. Ali još ti kažem da to je najjača moja strana. I zato mogu da zaradim mnogo para. Zato što me uvek zovu. Tamo gde god mi organizuju nastup, ja to napravim. Mnogo love i za one druge ljude koji su... Tešte zarađuju na mom koncertu, samo ja to zarađujem, mnogo drugih ljudi. I onda svi hoće da rade sa mnom, jer i oni zarađuju puno para. Jeste zarađuju puno para. Ali i trošim. Ali moje. I plaćam i porez. To je ono zanimljivo. Što svi prozivaju da retko ko ima licence, da retko ko plaća porez. Retko mogu da odu u porezku službu da ide da vide koliko sam platio. Sada prošli mesec. I samo za kraj, reci mi. Kako se platio? Znam da sam platio za ovo leto i tamo nešto, ovo što smo radili leto, skoro pa 200.000 evra. Eto, pitajte Mirkovića. Mislim, pitajte Mirkovića, to on sve i vodi račun u tome. Jedan dobar stan u dobro. Ja sam, da, ali, to je, to nije, a to je, ovo da ti kažem, ja se ošte ne želim. To je veliki deo moje zarade, to što plaćamo porez. Ali, svako treba plaćati porez. Znaš, nemoj da misliš da kada platiš 100.000 evra porez, pa koliko li si zaradio? Nisi mnogo više, ali ti je ostalo. Ali si zato dao ovoj zemlji lovu da može da preput tebe, da može da kad izdeš da ti ne upadne auto u rupu, pa ti skriješ felmu. To se tako radi, to je konačno počne živo kao sam normalan svet, znaš. Ali sam plaćao porez. Čuda. Da se niko ne buni. Čudo nisi kupio stan u Beogradu da vodi, to su te bili prozivali, pošto kažu, svi su krenuli da kupuju stanove tu. Bi živa tu? Naravno, bi živa u Beogradu da vodi, kao naselju koje je fenomenalno, koje će tek dizela, boli glava. Ali nekako, osim tog dela gde su lepi stanovi, gde je to lepo, gde to izgleda, boli glava, imaš jedan moment koji je prilično presudan, kad ja biram gde ću živjeti u toj komšiluk. A ti odličan komšiluk imaš. Tako da ne bi menio ovaj sadašnji komšiluk za ovaj komšiluk drugi. Dobro, komšiluku si za vreme korone napravio koncert komšiluku. Što se tiče Saba, Beograda vodi sjajno naselje, ali mislim da trenutno u tom naselje je komšiluk bio neadekvatan. Mislim, mi moram da se pogledam iz pisak starara, tako da nisam nešto zainteresovan da bude komšijat. Da bude nečiji komšija i da imam komšija u Beogradu na vodi, iako je sjajno naselje, ali je. Tako da, ovaj moj komšinuk je sjajan, ovaj, kod mene, u Bulevaru Oslobođenja. Fini ljudi, normalni. Dobar dan komšija, ja sa njima javim malo popričam o zezanosti. Nekad se žale, nekad mi zovu komunalno kad ja pretera malo protestiram noću, ali to sve ide u rok službe, znaš. Ali su svi iskreni. Ali pazi, za vreme korone komšije su imali besplatan koncert. Pa vidi, pa naravno. Pa kome bi pravio ja u Beogradu vodi koncert besplatni kad ja ispočeo svirao na terasi? Oni bi svi zatvorili terase, jer da ne slušaju koliko sam bolji od njih. I samo za kraj mi reci još jednu stvar. Koliko je vremena trebalo da se očisti tvoj stan posle snimanja spota? Za 5-6 meseci sam jurio perje po kući. Više sad i više nikad snimanje spota. A, dobro. Ništa, vidimo se onda na dočeku nove godine 2023. Crown Plaza, Fall House Band, Aca Lukas. Je li imaš neke ono, kao svoju, ono, ko rajde listu, hoću da mi čeka to i to? Na miru. To ne si znači. Pusti me ne ući. Ne gledaš puta. Šalim se, da, već. Šta si mi vidimo, rajde? Ne, je li imaš? Promenim posle četvrte pesme. Ako tako treba, ja promenim, pa... Vidimo se, hvala. Ćao.